Danas se molim za svaku ženu punu dobrote. Neka te Bog pogleda sa blagošću i neka tvoj osmeh nikada ne izgubi svoj sjaj sa godinama. Neka ti Gospod daruje mir srca, da usred briga i umora uvek osjećaš Njegovo prisustvo, da svakog jutra primaš novu snagu i da te Njegov mir obavija svake večeri. Neka ljubav ispuni tvoj dom, a tvoji roditelji suprug, deca i unuci budu blagosloveni kroz tvoju dobrotu. Neka svetlost Gospodnja uvek sija na tvom putu, da ni u jednom koraku života nikada ne izgubiš nadu. Bog vidi tvoje napore i On će sam nagraditi tvoju veru i ljubav blagodaću. Neka ovaj blagoslov ostane u tvom životu za uvek. Napiši amin i neka ljubav i mir Gospodnji danas dođu na sve koji odgovore.